Sponzor emisije Dunav osiguranje. Jedno od najvećih poljoprivrednih gazdinstava u Bresnici, selu na pola puta od Čačka do Kragujevca, pripada sedmočlanoj porodici Mijajlović. Glavni nosioci posla su supružnici Dragan i Mirjana. Uzgajaju više od 70 grla stoke. Za sada najveća pomoć je majka i svekrva Milijana, ali pristižu i najmlađi. Pored svakodnevnog posla u štali i njivi, junaci ove priče imaju i četvoro dece, dva sina i dve ćerke. Kada su započeli zajednički život, Dragan i Mirjana nisu lični i poslovni život tražili i gradili dalje od matične porodice i svog imanja. Nastavili su da se bave stočarstvom i ratarstvom, kao i njihovi predaci. Za 11 godina koliko su u braku, nije samo njihova porodica višestruko uvećena. Bujao je život na sve strane. Negde sa 9 muznih krava, to je bilo brojno stanje koje sam zatekla, sada je 30. Sve ukupno tada 20, sada 78 grla broji naša, da kažem, farma. U suštini to je porodičan posao, već je domaćinstvo bilo formirano. Ja i muž su samo odlučili da nastavimo da se bavimo sa stočarstvom. Iz tog razloga kako bi uporedo mogli da formiramo i porodicu i gajimo decu i da ne zapustimo svu zemlju koju su već imali stariji. Rekli ste da ukupno na farmi ima oko 70 grla, je li tako? Da. Šta je sve zapravo u pitanju, Miro, koje kategorije, da tako kažemo, su zastupljene krava? Pa, najviše su krave. Muzne krave, zatim junad u tovu, muška, ženska, junice, steone, telad mala, svega ima. Glavno je da tako kažemo mlečno govedarstvo, jer tako koliko je trenutno grla na muži i koja je rasa ovde zastupljena, pitanje da postavljamo da je simentalac, obzirom da je mlečno govedarstvo, šta, već kako? Da, pretežnost je simentalac, nešto malo imamo crnog holštajna. U suštini 22 krave su trenutno na muži, negde oko 430 litara dnevno imamo mleka, s tim što i hranimo male teliće. Imamo zasušenih krava. Bio sam zaposlen, pa šta znam, posao je mnogo lep, ali ne može od toga da se porodica, da kažem, ishrani i da opstane. Nije dovoljno samo posao, pa ali nije ovde dovoljno. Ste, ovde veliko je u pitanju, veliki broj grla da bi neko i sam nosio domaćinstvo, znači da. Potrebno je. Odlučili ste se da ipak ostanete kući i bavite se poljoprivredom. Da, radio sam, deda mi je 2009. umro i tad sam napustio posao i otad sam, eto, kući i poljoprivrede i ostalo. Koliko su vam vaše deca vetar u leđa i koliko vam oni daju pozdrav da radite? Veoma, veoma dovoljno, puno. U skladu sa svojim godinama, Mihajlo, Filip, Tijana i Andreja imaju svoje obaveze. Usmereni su na školu i vrtić, ali su dobro sagledali i svakodnevicu starijih. Kao i u mnogim drugim poljoprivrednim domaćinstvima koje se bave stočarstvom, okosnica je prodaja mleka. Je teško govedarstvo uopšte, otprilike svrstava se u jednu od najtežih grana poljoprivrede zbog obaveza koje se imaju svakodnevni, pa kako to izgleda iz tvog ugla? Zanimljivo, pre svega. U suštini, sve je fizički posao. Napor, zapinjanje, vučenje
i sve ostalo. Za jednu ženu to i nije baš neki posao da bih se pohvalila s tim. Međutim, opet kažem, zbog dece i zbog same porodice, da kažem, prinuđeni smo da se bavimo sa ovim. Ne toliko koliko volimo, koliko nam je to jedino sredstvo, jedini prihodi su nam ovdje. Znači, to nam je plata za cijelu porodicu, 7 članova. Tako da, otprilike od 6 sati ujutru kreće posao, buđenje, razbuđivanje, spremanje djece za školu. Sad, pošto je muž, da kažem, na bolovanju, ja i baba smo glavne zadužene za ovaj čitavu proceduru od hranjenja muže, čišćenja i svega ostalo što se tiče svih životinja na farmi, pored goveda, ovaca, svinja, živine, kućnih poslova i sve ostalo. Sami sve radimo i gledamo sve što možemo sami. Dragan na njivi, nas dve što se tiče životinja, telimo sami krave, tako da... Tako. Imali ste neke podele posla? Dobro, u svakom slučaju neki određeni... Ne, bukvalno ne. Dobro, kovor da se obavlja mužu ili kako se kome to... Uglavnom ja i baba smo tu za mužu, a sav ostali posao ne delimo. Sve nema muški, ženski, samo jedni drugima pripomažemo. A dobro. Kako, Miro, ti usklađuješ sve obaveze? Rekla se, evo, ujutru se kreće sa decom, prvo pripremi se deca za školu, za vrtić, kako, koji je različitog uzrasta deca. Kako se usklade sve te obaveze? Kako, šta je ono što je, koliko je ta organizacija bitna, Miro? Ti si već ušla u što? Broj jedan. Tu sam za organizaciju. Svakako, kad se organizujemo, sve završimo. Ali čim nešto ispadnemo iz koloseka, zaostaje nam posao, ne postižemo dovoljno, tako da od ujutru je najvažnije da krenemo kako treba. To je broj jedan. Zatim dogovorimo se, imamo dnevni plan, svakako dogovorimo se šta i kako je taj dan za uraditi i prema tome se vodimo. Ne odstupamo od dogovora, uglavnom. Sve troje. Kolike su dnevne količine mlijeka koje se pomuzu i gdje odlazi u tom mlijeku, gdje koji je otkupljivač, kakva je cena mlijeka, jeste li zadovoljni, pokrivali te neke troške, kakva je situacija za sada? Dnevno je 430 litara trenutno na predaj, plus nekih još 30 litara koje koristi za hranjenje telića. Da smo zadovoljni, nismo. Cijena je takva kakva je, malo kasne sa uplatom. Dobro, koliko je trenutno ovdje u ovom kraju otkupna cena mlijeka? Kod nas 78-79 dinara. To je ono što cijenu mlijeka diktira količina. To je onako neka nepravda koja sve uglavnom proizvođače muči, jer nisu svi... Nemaju svi iste uslove, niti mogu svi držati istu količinu govedi da bi ostvarili veliku količinu mlijeka i prema tome predaje, tako da to je ono što nas najviše muči. Iako nije toliko isplatljiv posao, mlekarstvo je pokretačka snaga skoro svih gazdinstava u kojima je stočarstvo glavna delatnost. Kako je Mirjana već pomenula, bave se i tovom junadi. Ipak to je dugotrajniji posao, zahteva veće ulaganja i nema redovnijih mesečnih primanja. Mijailovići imaju solidne uslove za stočarstvo. Koliko je moguće, olakšana je muža, kao i ishrana svih grla. Nama je čak na 15 dana isplata mlijeka i to nas negdje pokriva da, osim što se vode tim koliki su nam prihodi, da pokrijemo rashode. Što mjesečno moramo da plaćamo, naravno, račune, struju koju nenormalno troši ovo domaćinstvo, koja nam je potrebna, muzilice, mešaone i sve ostalo. Prema tome nam je jako bitno da nam isplata mlijeka bude redovna. Svo gorivo koje suprug, koje mu je potrebno za obradu tih 50 hektara zemlje, svakodnevno troši dosta. Prema tome,
znači nam to da bude isplata na 15 dana. Međutim, sad trenutno kasni, iz kog razloga i šta se dešava, više ne možemo ni da ispratimo, jer smo skoncentrisani na samu proizvodnju. Generalno, kažem, opet negdje oblik sestava bude najbrži, kažem, ukoliko se uspostavi ta redovnost isplati. Na sve se čeka neki duži vremenski period. Ljudi često pravi kombinaciju tog mlečnog ledasta i tova, pa tu negdje, evo, i kod vas je to. Kod nas je to, ali tov nam isključivo služi da nam prikupi novac kako bi uložili u nešto, neku novu poljoprivrednu mašinu, neki novi objekat, samo da nam prikupi novac. A isti taj novac mi crpimo iz mlijeka. Koliko je bikova u tovu? Trenutno 40-50, sve zavisi od malih do velikih. Trenutno je stigao boks od 6 bikova koji čekaju na prodaju, međutim, zbog trenutne situacije ne možemo da prodamo zbog kuge i ostalog, stanica je blokirana sa biletima. Tako da i to se čeka. Napravili ste kombinaciju mlečnog govedarstva i tovnog govedarstva, to prilike negdje obično tako i rade. Pa šta je lakše, može li se reći, šta je lakše, mlečno govedarstvo ili tov? Šta zahtjeva više obaveza? Tov je mnogo lakši, jednostavniji, manje obaveza, ali svaku životinju koju imate na posjedu morate da budete svaki dan uz nju, i izutra, i u podne, i uveče. Nije moguće ostaviti. Uslovi smeštaja značajni, ove možemo reći jedan relativno savremen objekat, opet prilagođen, kažem, koliko toliko da olakšite se im posao, ako ništa drugo. Da. Pa gledamo još taj sistem, to jest mlekovod, da to obezbedimo, možda kako bi ubrzali proces prenošenja mlijeka, da direktno ide u laktofriz, opet olakšali to zapinjanje, ali u suštini životinje imaju dovoljno prostora, imaju uslova za smještaj. Tu su i rešetke za đubravanje, znatno olakšan proces čišćenja, jedan veliki deo, i što je fizički težak jedan posao. I to ste odradili. Da. Naravno, sve to ide negdje u krug, da tako kažem, to đubre služi za đubrenje livada, njiva, pa se jedan proces zaokružuje. Da, sve. Čitav sistem je tu. Tako smo planski radili, opet gledali sebi da olakšamo, a i da iskoristimo sve što se može od životinja. Osim stočarstva, mladi Mijajlovići su od starijih preuzeli i ovčarstvo. Stado nije veliko kao što je kod krava i tovnih junadi, ali ni malo. Imaju 18 ovaca rase Ile-de-France i 10 jaganjaca. Pojedine ovce se i 2 puta godišnje ojagnje. Ljudi svojim radom grade svet, učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam kuće grade, a domaćini, uprkos suši, vetru, gromu, kiši, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. U nastavku naše priče vidjet ćete i druge strane života porodice Mijajlović. Sami proizvode žitarice, seno i detelinu za svoju stoku i ovce. Pokazat će nam i koliko može da bude dragocena pomoć 10-godišnjeg dečaka i da se pronađe vremena za sadržajniji porodični život.
moguće što nam je potrebno. A to je, šta nam je sve potrebno? Plugova, drljača, prikolica za đubrivo, cisterna, obične prikolice imamo nekoliko, kombaj za kukuruz, za pšenicu, berač, silo kombaj. Znači, sve što je to, što nam je potrebno, imamo naše. Dobro, vi ste, Mihajlo, gledali da, što kaže, olakšate sebi posao i da se sve svede na, vas, članove domaćinstva, da možete da završite. Da, što možemo mi sami. Desi li se nekada da se angažuje neka dodatna radna snaga, da je potrebna pomoć? Pa desi se, ali je mnogo teško naći. Neće ljudi li za pare da rade? Pa neće. Pre će da sede ispred prodavnice, piju pivo, nego da rade za bilo koju svotu novca. Ako ne može uvek da pronađe radnike, sigurnost je porodica. Tek je treći razred, ali najstariji Mihajlo priskače u pomoć roditeljima. Kao i svakom dečaku, najviše ga privlači vožnja traktora. Taj posao je dobro savladao. Iako je suviše rano, Mihajlo već sada razmišlja kako da unapredi porodični posao, a želeo bi i da se školuje. Ja sam vrlo dobar đak i treći sam razred. Dobro, Mihajlo, ti kad dođeš iz škole, pomažeš li ovde u kući? Šta radiš ti? Otprilike, daj mi što voliš da voziš traktor. Ja prvo uradim domaći, pa pomažem majci i ocu i babi. I šta radiš ti to najčešće? Koja je to pomoć koju ti pružaš ovde domaćinstvu? Pa vozim traktor, polažem silažu, na šta još da kažem, nosim mleko. Šta voliš ti najviše da radiš ovde kad dođeš kući? Mislim, kada pričamo, kada pomažeš svojim roditeljima, šta najviše voliš ti? Izgleda traktor, jel da? Da. Najviše voliš, kada si naučio da voziš traktor i kako ti, samo ti, ako tata pušta ovako u krugu dvojke da to radiš? Pa, nekad da, nekad ne. I naučio sam da vozim sa možda nepunih 6 godina. Tako rano, znači. I dobro, a šta je ovako ti, što se tiče oko stoke, šta voliš to da radiš? Jel voliš životinje? Kako ti to, kako gledaš na poslu koji radi tvoji tata i mama i baka? Pa, ni tamo ni vamo, što bi se reklo. Ja i volim i ne volim životinje. Ali, reci, izvoli. Pa, donekle volim ih. Uglavnom, volim ih. Dobro. A što misliš ti to što rade tvoji tata i mama? Ti se dopada to što oni gaje toliko krava? Kako ti gledaš na to? Pa, meni se to zaista sviđa i mislim da je to baš lep posao. Zaista lep. Ti si još mlada, razmišljaš šta ćeš, ali imaš neku viziju, šta bi voleo da budeš kad porasteš, šta ćeš da, čime da se baviš. Menja se to vremenom, naravno, ali jel imaš ti neku, eto, svoju neku sliku, šta bi voleo da budeš? Pa veterinar. Veterinar, i sad pomažem tati kad treba nešto ovdje da se spricaju, sve to što treba. To te za sada privlači, jel da? Da. A dobro, stigneš li drugarima, stigneš li voliš da, ili stigneš da se igraš futbola, ono što je, ili to samo u školi, kako, imaš ovdje i... Pa nekad kad dođem i sa, kako zove, dođem i drug, zove se Andrija, dođem i mi se igramo ceo dan futbola, skoro ceo dan. To nam je zanimljivo. Znači sve u svemu, lepo je živjeti na selu, Mihajlo? Da. A ćeš ti živjeti na selu kad porastiš? Da. I baviti se stočarstvom? Da. Biti veterinar? Da. I Mihajlova uloga je sve važnija u porodičnom poslu. On i otac sve obezbede majci i baki da bi na vreme nahranile životinje. Šta je sve potrebno pored te dobre genetike koja je otprilike negde ključna? Koji su još uslovi neophodni da se ispune da bi se podgajilo jedno dobro i kvalitetno bilo i bio dobar kvalitet mleka i količina testa?
Pre svega kao tele, da se ne zapusti, da se lepo othrani na kravljem mleku, higijena jedan od preduslova i sama ishrana da bude kvalitetna. Nama su 90% žitarice sve naše. Soju, jedino suncokret što kupujemo, tako da tačno znam šta stavljam i sa čim hranim. Prvo telad, kasnije junad, kasnije kravu. Tako da to nam se za sada pokazalo kao osnovni pokazatelj da nam bude uspješno odgajeno grlo i kvalitetno. Dobro, kako, od čega se sastoji taj dnevni obrok? Ima sve svoje, Miro, verovatno. Da, prvo ujutru dajemo koncentrat, posle toga seno, zatim silaža, stoka ima vodu non stop da pije po ceo dan, posle opet koncentrat i seno i to je to, tokom dana. Kolika je količina tog obroka, da tako kažemo, i ko šta je ključno u ishrani krava? Mlečnih pre svega? Ključno ono što najviše, da kažem, količinski mleko, što najviše mleka daju, jeste detelina, jedna, koncentrat detelina i silaž. Mi smo ove godine, da kažem, malo slabije imali te deteline, pa gledamo sa silažom da nadomestimo. Koncentrat im je adekvatan i onako zadovoljava im potrebe, ali silaža im je glavna stvar u ishrani. Sa silažom se isto mora biti na neki način, kažemo, oprezno zbog te kiseline koju se drži u sebi, je li tako? Da. Koja je to otprilike količina koja ide po kravi? Kako to, ili imate vi neku Pa dozu? Mi otprilike to već godinama, tako to je neka količina dve kolica uzvršna na dve krave. To je tako nama i zadovoljava njihove potrebe i nama imamo neku mericu da bi imali tokom cele godine za sve. Što se tiče kabastog dela detelina, mislim svega kako to ide i isto, dobro, ove godine ste morali malo da šparate, što da. Se kaže, tako da, pa kako ide bala po dve krave, ti isto ovdje se laži? Mi ovdje u štali otprilike bala ide na dva obroka. Na 30 krava, jedna rolo bala. To nam je tako otprilike, nekad bude više, nekad manje, ali tako upravo. Koncentrovani deo, koliko kilograma koncentrata, šta je to je ono što mi pravite, tako smeša? 500 kilograma dnevno. Za sve. Kakva je ova godina za ratarstvo, za Dragane, vrlo specifična? Pa ova prethodna je bila onako na pola, ni dobra, ni skroz loša, srednja, da kažem. Bilo je i ovako i onako. Ova, kako je krenete, uspjeli da zasete kukuruz? Da, uz pomoć drugara i prijatelja, sve su završili, pošto sam ja imao povredu i tako je to, sve je završeno. Dobro, vidimo ovdje da su salaše i još uvijek ima kukuruza. Bo. Hoće li preteći, do sastaviti sezonu do pa septembra? Pa sastavit će mi, kad se pojavi neko da prodaje, mi dokupimo uvijek, ali sastavimo uvijek, napravimo da imamo našega za kraj. Bresnica je prošle godine obeležila 8 vekova postojanja. Bila je jedino naselje ucrtano na karti od Žiče do Moravskog Gradca, današnjeg Čačka. Nalazila se na carskom drumu koji je spajao Sredozemlje sa Balkanskim poluostrvom i Srednjom Evropom. Sve dok prvog pomena Brestnice, kasnije se izgubilo slovo T, je severni zid Žiče na kome je utkana povelja Stefana Prvovenčanog. Kralj je manastiru darovao Brestnicu sa trgom. I zašto pominjemo istoriju najstarijeg sela u Šumadiji? Još tada je bila trgovačko raskršće, ali i poljoprivredni kraj, što je ostao do danas. Vekovnu tradiciju su mnogi nastavili, kao i porodica Mijailović. Naš domaćin je uveren da bez temelja koji preci postave, potomcima nije lako da napreduju. Krenuti sa nule je veoma teško. Mislim, sa nule i sa nekih 10-20% i 50% je veoma, veoma teško krenuti.
to nema, mislim sad je na ceni svega ovoga da nema nikakve šanse. Ako si ima neka osnova podloga, što kaže, ako je neko stvorio i stvarao? Pa, zato vam mi kažem, ako neko kreće sa neke nule ili to, nema uopšte logike, niti ima šanse bilo kakve da uspije u svemu. A šta je tajna uspeha inače? Bilo kojim poslom da se bavimo, Dragane? Tajna uspeha samo rad. Miro, mladi ste i vi suprug, retko je da je jedan bračni par evo i ostane na selu i da ima jednu ozbiljnu poljoprivrednu proizvodnju, da se ovako ozbiljno bavi ovdje u pitanju stočarstvo, odnosno govedarstvo. Šta je vas, rekli smo na početku da bi porodica funkcionisala, ali eto, šta je neki glavni motiv uopšte, pokretačka snaga kod vas? Pa deca. Deca, da bih uporedo mogla da budem i sa njima i da radim, da ostvarujem prihode. To je nešto što me zadržalo ovdje, da ne odem da radim u firmi. Da li si radila negdje pre, možda ne mislim da zapet? Ne. Odakle si samo? Isto iz Bresnice ovdje. Isto, ovdje. Znači komšinice. Da. Šta je poruka za mlađe generacije, naraštaje pre svega i uopšte, eto, mahom se i starija, ako se neko i bavi se te neke generacije koje su, eto, tako navikli da je porodična tradicija u pitanju, mada i ovdje. Pa, ne znam, poruka, ali ništa ne može preko noći da se ostvari. Ni neka pozicija u firmi da bi nešto napredovali, jednostavno mora da se borimo. Da li svak za sebe ili za cijelu porodicu. Prvo, ja nisam neko ko bi mogao da živi u gradu i da ostavi, da kažem, kućni prag. Da kažem da idem za trbukom, za kruhom. Ali žao mi je zbog te cijele situacije. Ne mogu da kažem da smo ostali iz tog razloga, ali jeste. Greota bi bilo da se domaćinstvo koje je već bilo formirano, da se zatvori, da bi išli negde, ali ne znamo gde. Barem ovdje znamo gde smo, a da se radi mora gde god da se ode. Ima li se vremena za odmor, Miro? Mi napravimo uvek. To je ta organizacija. I more, i banja, i izlasci, i decu da odvedemo na izlet, i ekskurzije, neke mini, i porodična druženja, okupljanja. Mi se organizujemo. Ne damo da budemo non stop podređeni stoci. Kažu za stočarstvo da je ono traje 366 dana u godini, ne 360, nego 360. Ali opet, Miro, iako imate neki tajming, ono ujutro zna se što kaže, morate dožiti da pomude za sve. Ali opet nije to ona striktna satnica negdje, da opet ste negdje... Ne, zbog toga je velika razlika biti svoj gazda i biti radnik negdje u firmi. Mi napravimo to vrijeme i tih 365 dana mi 5 dana odvojimo za odmor, s tim što bude dana kada radimo i po 20 sati, bukvalno. Znači, kad je sezona u toku košenje, baliranje, muž je po ceo dan na njivi, ja i baba završavam posao kod stoke, uveče, da kažem, kad preladi, ja i muž idemo, prevlačimo bale, dok je ladovine, do 2-3 ujutru malo odmorimo i opet nastavljamo tako. Da bi napravili vrijeme da odemo s djecom na more, na primjer. Prednost rada na svom imanju je i porodice na okupu, skoro svakodnevno, a dodatna odgovornost, kao i u svakoj porodici, za ostavština, za budućnost. Stvarali su je i Mijajlovići vekovima za nove naraštaje, koji su kretali napred i nisu morali da zastaju da bi ispravljali propuste iz prošlosti. Sponzor emisije Dunav osiguranje.